David, Manuela, Kristina, Perica, Milica, Gabriel i Anđelka i druga Anđela. Njih 8 dece, trenutno samo sa majkom, žive u kući bez ispravnih prozora i vrata. Uz jedan šporet i povremeno malo hrane koju dobiju i kupe, provode hladne dane. 8 dece imam i lošem stanju sam što nemam ni kuće, nemam nigde ništa. Koliko godina imaju vaša deca? Deca su mi starija od 8 do 16 godina. Mlađi imaju 7-8 godina, 9. Imate ovu bebicu? Da, i ovu bebu malu. Koliko on ima? 2 godine. Ste imali neki zdravstveni problem? Gde sam ovom malom imam sondu i mali sad što je Bilicu po Pericu. Imate li vi garderobe, hrane, kako se snalazite? Pa za hranu sam baš loše, ali za ovo drugo se snađem. I za hranu, i za stvari, i za sve sam loše. I za mašinu, i za šporet, za sve sam loše. U jednu sobu imam šporet, jednu sve nema. Vidimo da nemate ni prozore, kako vam je sada kad je zima? Pa stavimo ćebe nama tu i da bude toplo. Nemamo ni grijalice, nemamo ništa. Gajići žive od socijalne pomoći i novca za tuđu negu i pomoć. Pored brige o nabavci hrane, najveći problem je loše zdravstveno stanje dece. Koliko vam je teško da živite ovako? Pa jako teško. Jako teško. Zbog ove bebe što je jako bolesna i to. To nema šakice i nam i najviše zbog nje teško zbog ovog u Pericu, Bilicu. Išli ste u Beograd često? Stalno idemo za Beograd. Imamo, kako smo rodili Gabriela, tako uvek. Od Gabriela početka samo ona i ovaj mali. Ni 4 su bili u Beogradu. Tako da brinemo o njima i o Beogradu i o deci, da jedu i da piju sve. 3 dece od 8 idu u osnovnu školu, često bez jakne i adekvatne obuće. Nesvesni svoje situacije, mališani su sa našom ekipom pričali uz osmeh na licu. Nemamo prozore, vrata nemamo, jakne sada obučemo, sada jedemo nemamo. Je vam teško kada treba noću ovdje da spavate, je li zima? Jeste. Od pre nekoliko dana brigu o porodici preuzela je fondacija Humano srce Šapca. Ružica Popović poziva ljude dobre volje da joj pomognu, da ih što pre zbrine i pruži neophodne životne uslove. Mi smo saznali za njih od asocijacije Primus, od gospodina Ace Price. Ispričao nam je kakva je situacija, da je sa bolestan, da su neuslovno stanovanje i tako dalje. Odmah smo došli, kao što vidite šta smo zatekli. Zatekli smo da ne pomljuju za ljudski da mogu ovdje deca da rastu. Ja bih ovom prilikom apelovala na sve donosioce zakona, da se malo pobrinu o brigi za decu. Jer to su naša deca. Hoće da brine o njima. Mi ćemo odmah krenuti u zbrinjavanje ove dece. U postupku smo, svakako ćemo obezbediti bolje uslove, ali apelujem na sve ljude dobre volje ko žele da pomognu. Mogu da pomognu, nek se jave nama na telefon 392-452. Humano srce, pa ćemo vidjeti kako ćemo. Moramo rešiti pitanje ove dece. Ljudi dobre volje fondaciju mogu kontaktirati i putem maila humanosrcešapca@gmail.com da 8 mališana uskoro živi srećnijim životom.